I osim tog prezimena ništa. Časno i pošteno ime gospođo, danas je veća retkost od oročenih milijardi i raskošnih vikend kuća. Molim vas, obraćajte se sudu. Izvolite i budućnosti. Ako već, kako kažete, druže sudija, izgledamo lepo i kulturno, možemo li tako i da se raziđemo? Bez patetične retorike i uzajamnog vređanja. Osnovno je. Čuli ste predlog, kolega? Gospođa zaista izgleda lepo i kulturno. Prava dama. Ako mi je dozvoljeno da to zapazim, vidi se da je i pažena i mažena. Ali moj klijent, druže predsjedavajući, ne izgleda ni lepo, ni kulturno. Izgleda očajno. Pa pogledajte moj... Otrčan je izgužan... Kako da, zaista je ovo grana glavna. Isflekan, a dugmat. Evo, izvolite. Bravo, replike... Je li to vaš krunski dokaz? Molim? Da li je to dugme, vaš glavni dokaz da je moja klijentkinja kriva za ovaj razvod? A, nije glavni kolega, ja mogu sve da mu očerupam, svu dugme, ako je potrebno. Ne, nemojte, treba da idem u ulicu. Ja ću da vam ušijem, ako već nemate ženu, ušit ću ja. Gospodine Mandel. Opomenite kolegu, druže sudija, da istupa u granicama svojih ovlašćenja. Mi ovde nismo angažovani da ušivamo i peglamo svoje klijente. A vi ne morate, kolega Simoviću, vaša klijentkinja je ispeglana. Pa šta, kolega? Ali pogledajte ovog čoveka, pa na šta liči? Kolega, molim, pa gospođa je spokojna kao Monaliza, ali on je nervno potpuno propao. Moj klijent je drgan kao muška u sedelicu. Imate li neki konkretan predlog? Mi tražimo da se pozove i sasluša kao svedoša. Hvala. Da, Dušan Marković. Kako pratite kuš? Na koju okolnost? Pa da objasni prirodu svog odnosa sa tužiljom. Da vidimo da li je ta veza bila platonska, fizička ili duhovna, te da li je tužilja čuvala ugled kuće Popadića ili ga je prodala za 2 milijarde. Mi vas ne dozvoljala. Ne, molim. Šta me dozvoljava? Ne dozvoljavam da se taj čovek šikanira i srozava ovde pred sudom. Nije, drugarice, ovde nikoga ne šikanira. Ja tražim da se ovo zapisnički konstatuje. Ko je? Da je tužilja tek pri pomenu